Uranio, vredni seljak, na pijacu u kiseljak, to beše u ponedeljak. Zapevao vredni čvorak, kako život nije gorak, to je bilo u utorak. Vredne žene vunu predu, vredni stolar seče gredu, potrošiše celu sredu. Vredni žabac za užitak skočio u kanal plitak, to je bilo u četvrtak. Tetku grdi vredni tetak, što mu rasipa i metak, u tom prođe ceo petak. Vredna grlica na plotu cvrkuće o svom životu, to je bilo u subotu. A šta je bilo u nedelju? U nedelju, prijatelju, svako ko je bio vredan, svi su legli u postelju kao jedan, da skupe snage i elana za narednih 7 dana.